Pozdrav svima ljudi, Kimi sa vama ovdje, dobro došli na moj kanal. Ljudi, u današnjem klipu radimo Whisper Challenge part 2. Znači, mi smo radili jedan Whisper Challenge koji nikada ne niste ni vidjeli, ali jebi ga zato što sam ga razvalio, dečka. Znači, pretpostavljam da svi znate ko je to izazov, brate. Upravo snimam live, čekaj da imamo da neko želi pozdrav. Ena Nena, pozdrav brate za tebe, evo, dobijete svi pozdrav u klip. Mali Mare 666. Pozdrav za tebe. Kimi Kralj, Stojmenović 04, pozdrav za tebe. Ema Borodić, znači svi sad dobijate pozdrav u klipu kao što vidite, znači da budemo najjači, već spušti pesmu. Znači prvi ću početi ja, gubitnik mora, ne dam pojma nija šta. Či vidimo. Ajde igramo u Šamari. U Šamari? Da. Love me. Ajde. Ajde u Šamari. Čekaj da počne pesma. Čuješ nešto? Imaš, sa čega samo. Igramo, nema pojma, do 3-4. Ajde, imaš. Ajde. Televizor. Televizor. Ja hoću ti pamet što pričaš. Ajde, be. Ajde. Televizor. Televizor. Sandvič? Ne. Ajde, me kaže, vidim jedan. Pa što ovo? Što je? Ajde. Televizor. Televizor. Ne znam, brate, ne, što se li? Televizor. Zabaši me, ništa se ne čuje. Stavi. A to je fora. Da ga razvam, ja vam za nje. Ne, u Šamari ga, može? Ne. U Šamari. Čuru kajeno. Može, bre, ajde, idemo, bre, neći se dobri. Ajde. Stolica? Ajde. Krevet? Ajde. A? Što me? Jelka? Predaj se odmah, nema šta se pogojiš. Neću. E, aj predaj se. Sad. Predaj se. Aj. Može? Što si rekao? Radijator. Radijator. O, kako lijepa je, zavela me bez truda. Frižider. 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 Ajde ga snije malo. Pa što hoćeš? Frižider! Ne. Daj mi ga ovu. Ne, da problem. Ajde. Frižider. Frižider. Fižer je 100%. Nije Fižer. A ima li Fižer naš? Na F, ajde. Na F? Da. I Sobol je? Nije. Aj, aj. Frižider. Frižider je naš, udari mi glavu. Udari mi glavu. Frižider. Frižider. Frižider? Da. Pre. Pičko bre. 100.000 samo ova. To neće pomogne. Puta milion, brate. Koliko ima glavu, 16, 15. Ajde be, brate. Boli me kurde od tebe. Što? Malo me korzi tebi. Lepo kaže. Malo ćemo samo da vas prdamo, brate. Malo ćemo da vas prdamo da prdamo. Ajde be! Možda će li da. Vas nije. Malo će li čao. Ne znaš. Malo će li čao. Nećeš mi kažeš. Malo će li čao. A ja bih nas nije malo. Malo će li čao. A i Sobol je. Bolu ti kurde. Možeš be. Malo će li čao. Kašika. Malo će li čao. Kašika? Aaaa ne! Nož! Aaaa ne! Ajde ne tupi ga! Malo čao čao. Što li jedeš goma? Ajde pre brate, reći ti kažem. Komoda? Malo čao čao. Na M počini! Na M! Malo čao čao. M, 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 m. Malo čao čao. Kakav si čurka? Malo čao čao, razumiješ, malo čao čao, ja je lošim. Ajde! Na M! Malo čao čao. Ajde me. Ajde predaj se brate. Neću. Dobro pa, kada će pogodiš? M. Mikser. Ne. Ma kako ne. Malo čao čao. Ne. Malo čao čao. Puši kur. Ajde bože. Ne znam, ne znam, ne znam. Ajde. Metla. Metla. Idemo bre, burac. U Šamari sigurno. Da me da pobedeš 2-1 u Šamari će igra. Pa. M? U ti kače. Što ne gledaš? Utikač. Utikač? Ne.
A? Da. A? Da, da, da utikač. Utikač. Ja, sada kod bojim kraj, brate. Stavi. Prijam, to kao. Stavi. Ajde, može. Ujedno snijemo klip, brate, snijemo klip burez. Ajmo, može, stavi. Da, da. Može? Kapuča. Ali... Neće sad ništa ne govori, malo ga palim. Sam dao. Čemu ga? Što je? Ajde me kaži ko snije. Papuča. Ma kako ne papuča? Ma kako ne, kako ne papuča? Mi sovol je. Ale... Paučina. Ma gdje mi glasnije kaži? Ća, ća. Ća. Samo se tače. A? Malo... Glasnije, glasnije. No gdje ne pričaš, kaže glasnije. Odluđe. Ajde, neću da igram. Odluđe. Kako? Odluđe. Ne znam što. Da, da, sad kad se završi pesma, ti igram. Odluđe. Tegla. Posuđe. Neću me, neću da imam više. Posuđe. Ajde, čuvaj to. Pozdrav za sve ove likove koji sada gledaju. Pozdrav Mladenović 7, znači evo dobijete svi pozdrav u live u buraz. To je bilo to za današnji klip, ako vam se svidao, obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal, razvalio sam ga, sad trebamo upaliti šamar. Nameš ti vugle. Beži bre. Nemoj šamari, ajde. Da, da, kad pobediš. Neću šamari ja. Kad pobediš. A da smo rekli šamari? Ne. Ti si rekao. Zvalaš mi, ajde daj šamar. Neću, ne može me. Iz glob. Iz glob. A, idemo. Ne. Ne, čekaj, ne sam najbolj, ne važi se, ajde desno, ne, gotovo, gotovo. To je bilo to u ovom klipu, znači ovo je znosite like, opet srećan ovog godina svima, jako je ovo možda četvrti, ja vam šalim se, nije srećan, ali da ste mi živi, zdravi, u novoj godini još 10k suba. Ovo je znam da pratite Nemanju na njegovom Instagram profilu, koji je u deskripciji, znači ovoga si sad pratio da dođe link do 30.000 followera do sutra. Mi se vidimo u sljedećem klipu, veliki pozdrav!